Dobrodošli u našu malu kuhinju. U današnjem videu spremat ćemo krompir na grčki način. Hajde da počnemo. Krompir smo isekli i potopili smo ga u hladnu vodu. Sada ćemo tu vodu prosuti i malo ćemo staviti ulja preko krompira, a zatim ćemo to sve staviti u pleh. Krompir ćemo najpre posoliti. Malo ćemo ga promešati. Još malo ćemo posoliti. Zatim ćemo dodati ulje. Pa opet malo izmešati. Da svaki krompir bude pokriven. Zatim ćemo dodati grčki začin, ne znam šta se u njemu nalazi, pa ću prvi put, pošto ovo prvi put radimo, staviti malo manju količinu. Da vidimo da li će nam se dopasti. Pomešat ćemo. Sada ćemo krompir prebaciti u pleh u koji smo sipali malo ulja. I rasporedit ćemo ga. Stavit ćemo alufoliju preko i stavit ćemo ga da se peče nekih pola sata sa folijom, a zatim ćemo foliju skinuti pa ćemo onda još nekih 10 minuta bez folije na malo jačoj temperaturi. Krompir je gotov. Nadamo se da vam se ovaj video svidao. Ukoliko vam se svidao, obavezno ga lajkujte. Subscribeujte se na naš kanal i pogledajte i ostala naša videa. Do sledećeg recepta, prijatno! Let it go.